Dobroveče, dobrodošli u Narodnu biblioteku Srbije na program koji nosi naziv Mi i Kamin i ogromno mi je zadovoljstvo što je naša večerašnja gošća, redovna profesorka, naučna savjetnica Jasmina Ahmetagić i podsjetila bih samo na to da je Jasmina Ahmetagić do sada objavila 14 važnih monografija. Neke su izuzetno prodavane, neke teme o kojima govori uvek su zanimljive i intrigantne publici, pa eto, to se ispostavilo i večeras, jer zbilja ne dešava se često da se dogodi ovo što se sada događa, to je ovakva brojnost publike. Podsjetila bih i na to da je Jasmina Ahmetagić dobitnica i nagrade Nikola Milošević za knjigu Pripovedač i priča i Soderijane za najbolje knjige srpske književnosti u 2007. godini. Nagrađena je i određenim poveljama za svoj istaknuti recenzentski rad. Danas ćemo razgovarati o tome kako živeti u svetu u kome nema apsolutnih istina, ali ima apsolutnih zločina, o mogućnostima postojanja pojedinca u svetu koji je neškodljiv za sebe i druge, o postmodernoj psihologiji, o odsustvu karaktera, o mestu Kamijevih junaka u savremenoj književnosti, o vrednovanju književnosti kao samorazotkrivanju i o ceni, književnoj ceni koja se plaća izlaskom iz normiranih krugova kulture. Naša inspiracija za ova pitanja i za ovaj razgovor svakako je knjiga Jasmine Ahmetagić, knjiga o Kamiju. Evo, prvo pitanje moglo bi da bude malo relaksirajuće pre nego što pređemo na ovu temu koju sam najavila. A to je, inspirisano je jednim vašim odgovorom koji ste dali u časopisu Ekerman 2019. godine. Tamo ste naveli da prva reč koju ste izgovorili u životu je bila ne i neću. I sada moje pitanje je kako se danas odnosite prema tim raznim negacijama? Dobroveče svima. Smatram da je ovolika poseta dokaz da je Kami čitan pisac, kao i Dostojevski. Kad god govorim o Dostojevskom, sala je puna. To nije zbog mene, nego zbog autora. Tako da, ako želite još nekog pisca, upravo tražim koji bi bio novi pisac koga ljudi tako vole, vi mi šapnite. Dakle, kada je reč o tome ne i neću, to je rekla kazala. Ja ne znam što sam ja prvo izgovorila, to su mi ispričali. Ali smatram, pa evo, kad mi kaže, bunim se, dakle, postojimo. A Kiš kaže, bunim se, ergo sum. Dakle, ne i neću jeste izvor pobune. Pobuna je način da sebe individualizujemo, da sebe postavimo u svetu. Dakle, ako ja na sve imam samo saglasnost, onda to znači da ja sebe nisam dovoljno profilisao. Svaka duboka profilisanost podrazumeva da se sa mnogo toga neću slagati. Dalje je pitanje lične hrabrosti, da li ću to izraziti. Ja smatram da su ne i neću zapravo preduslovi našeg formiranja. Da bez toga nema individualizacije, da bez toga nema mogućnosti da postojimo kao ličnosti. Makoliko sva ta pitanja bila dovedena, dakle, sve to dovedeno u pitanje u modernom vremenu, šta je zapravo ličnost? Ali, ako ostanemo pri tome da su to ipak kategorije humanističkog sveta koji nije prevaziđen, onda svakako pobuna ne i neću jeste baza za nekakvo utemeljenje ko sam ja u ovom svetu, ako se slažem baš sa svim. Hvala. Evo još jednog umetnutog pitanja, dok ne pređemo na ovu glavnu temu, kada sam koračala ovde do Narodne biblioteke Srbije i razmišljala o vama, eto, dešava se i to, pomislila sam, Jasmina je opasna. I onda sam pretraživala nešto po internetu, baš pre ovog programa, i pročitala sam da isto izjavila jedna novinarka, da li za Radio Slobodna Evropa, i onda ste vi rekli ne, da nije ona shvatila dobro taj termin, da vi uopšte niste opasni, pa je onda između ostalo bilo reč o sledećem, ja ću sad brzo da pročitam, pa da vas pitam kako je stanje u odnosu na taj vaš položaj od 2005. godine, eto, to vam ima koliko već. Vi ste rekli da
pišeš celim svojim bićem ili stojiš iza svog uverenja ili to ne činiš. Ako počnem da pišem na način da ne stojim iza svojih uverenja, onda mogu da prodajem i rolke. Ne postoji razlika. Meni je sve jedno, pošto mi je sve jedno, onda ću da prestanem da pišem. Neko ko pripada klanovima, znači da je socijalno inteligentan i da je vrlo rano shvatio šta mu valja činiti, s kim se valja družiti i ko je bolje od koga. Tom socijalnom inteligencijom, za koju verujem da nadmašuje moju, vrlo brzo procenjujem sa kim i do kog stepena mogu dostići komunikaciju ili saradnju. U tom smislu zaista nisam zanimljiva. To je bilo tada 2005. U stvari, tako ste negirali to, kako da kažem, malo pojednostavljeno shvatanje toga da ste vi opasni. A naravno, to ima sve veze i sa vašom knjigom o Paviću. To apsolutno ima veze i sa knjigom o Kamilu, zato što postoji neki mit o koherenciji, kao što postoji mit o tome da mi možemo da razumemo drugo ljudsko biće na osnovu toga što posmatramo kako se on ponaša. Mit o koherenciji je presudio Mersovu. Dakle, pošto ga sudije prosuđuju i očekuju da njegovi gestovi znače ono što sudije misle da znače, a ne ulaze u njegova lična značenja, oni njega proglašavaju, dakle, ubicom sa predumišljajem. Tako mene neko može da proglasi opasnom, ubicom sa predumišljajem ili dobro, kako god hoće, ali zapravo da bismo mi razumeli drugo ljudsko biće, moramo da znamo njegova lična značenja. Zašto neko radi to što radi? Svet vidi šta neko radi, ali svet ne zna zašto on to radi. Onaj ko ne poznaje motive druge osobe ne može da govori o tome šta ona jeste. To, da li sam opasna, to je sad definisano na osnovu paušalnih procena nekakve probitačnosti. Ako kritikujete na jedan ozbiljan način, očekuje se da to radite zato što se ne vidite negde, pa želite da probijate puteve. To je način na koji vas meri oko socijalno, dakle, kako vide vaše postojanje. Ali evo, prošle su silne godine, ja se nisam probila na mesta koje su mi planirali, prema tome bit će da je moja životna putanja bila drugačija od načina na koji su me tada sagledavali. I ja se ne bih ni usudila da dajem tu vrstu etiketa drugim ljudima koje ne poznam mnogo dobro. Hvala. I da, zbilje, ovo kako ste odgovarali na ovo pitanje ima mnogo veze sa knjigom o Kamiju. Oni koji su čitali o ovom procesu suđenja naći će. Pa evo, dakle, na samom početku ove izvrsne knjige navodite da u poglavlju stvari koje se odnosi na stranca, da postoji jedna važna dimenzija značenja koja promiče, između ostalih, psihoanalitičkim tumačenjima romana, dakle stranca, a koja se odnosi na same uslove čovekovog postojanja koji određuju Mersovu sudbinu. I moja se pažnja u ovoj vašoj knjizi zadržala upravo na toj dimenziji koja se odnosi na uslovljenost čovekovog postojanja koji utiču na čovekovu sudbinu. Dakle, kakve posledice ta uslovljenost ostavlja na sam tekst, odnosno ostavlja na Mersoa, i s druge strane, kako, na primjer, vi kao tumač književnosti, ne samo kao tumač književnosti, kao čitateljka, doživljavate u sobstvenom životu tu istu uslovljenost na vas, ako, naravno, to pitanje nije suviše intimno. Ali svako pitanje je intimno. To pitanje nije intimno, smatram da svako od nas treba samo da razgovara o tome, a kako živeti? Ako znamo, dakle, u Kamijevom strancu Merso se odnosi prema apsolutnoj istini našeg života, prema našoj apsolutnoj budućnosti. Mi svi znamo šta je naša apsolutna budućnost, a ipak treba da živimo. Dakle, čovjek je smrtan. Mi svi znamo tu tačku. Postavlja se pitanje kako živeti dan za danom, u šta verovati, s obzirom na tu činjenicu. I Mersov život je time potpuno određen. Dakle, on je stvorio nekakav život rutine. Ima jednu hipotezu koja je prilike ovakva. Ako ne živim životom ambicije, ako odustanem od nekakvih silnih želja, onda ću ja moći da živim dovoljno srećno. Dakle, Merso zapravo i ta se hipoteza u njegovom životu održava sve do majčine smrti. Merso, dakle, vodi jedan život koji je potpuno usredsređen na sadašnji trenutak. Naime, činjenica da jesmo smrtni, neminovano smrti, podrazumeva da je ono što mi možemo da biramo, mi biramo sadašnje trenutke. Da li će Merso otići u bioskop sa Marijom, pa da gleda smešan Fernandelo film, ili neće? Da li će piti belu kafu uz odar majčin, ili neće? To je izbor. Dakle, mi biramo sadašnje trenutke, a naša budućnost je određena. I kako onda živeti u tom
u takvom jednom kontekstu. Dakle, to je naravno bila osnova da se povodom stranca postavlja pitanje da li je ovaj junak nihilista. Jer ovaj junak priznaje samo svakodnevlje, priznaje svoje rituale, priznaje male, sitne stvari koje obavlja u toku dana, ali ne priznaje etičke izbore. Na sudu svako pitanje koje se odnosi na njegove emocije, na vrednovanje, ostaje bez odgovora. Dakle, on pravi situacijne izbore. On na drugačiji način, dakle, bira u životu. Da li je on zbog toga nihilista? Dakle, mnogo je često o tome u literaturi pisano, utvrđivano je da je on svakako nihilista, zato što kada mu ponudi poslodavac da ode u Pariz, on kaže da je sve jedno da li će ići u Pariz ili ne, jer svaki život se nikada ne može promeniti. Jedan život vredi koliko i svaki drugi. Kada ga Marija pita, a kakav je Pariz, on kaže, pa ima puno prljavih ulica i golubova. Dakle, nema ništa u Pariz. Zbog toga su neki naši tumači rekli da Merso pravi uvek za sebe lošije izbore. I tu vidimo ono što rekla na početku, vezano, a kako ti znaš, ne postoje univerzalno dobri izbori. Ono što je dobro za Mersoa, možda nije dobro za mene. Ne postoje univerzalno dobri izbori. Dakle, pritom je Kami smatrao da je nihilizam volja da se očajava, volja da se poriče. I njegov junak ima neverovatnu ljubav prema životu. Prema životu ovom kakav jeste, prema danu. Sam Kami je smatrao da je vrednost života u vitalnosti, da je vrednost života u percepciji, u doživljaju, u senzibilitetu, a ne u onome što je kognicija. Pa ako tako posmatramo, ovaj junak je daleko od svog nihilizma. Pri čemu Merso kaže, svi znamo da život nema nikakvog smisla. A to je isti onaj junak koji kaže, kada bih mogao da živim samo u zatvoru, a da sam živao samo jedan dan, ja bih se sećao toga jednog dana. Dakle, on je jako vezan za život. Ali ova dva iskaza pripadaju zapravo neuporedivim faktima. Jedno je kognicija, život nema značenje, život nema smisao, a drugi je taj doživljeni nivo. Dakle, Mersov život je i tekako usiljen činjenicom da su njegovi izbori situacioni, da je on svoje emocije potisnuo, da je njegova, Kamije u ostalom nije voleo ni hrišćanstvo, zato što hrišćanstvo, kaže, nameće životu vrednost, a koju ovaj nema, lažnu vrednost prema Kamiju. Za Kamija vrednost života jeste, on kaže, šta će mi besmrtni život, ako ne bih nikada mogao da probam grožđe vićence. Dakle, doživljaj, dodir, sva čula, vitalnost, to je život. I zapravo, ovo ogromno pitanje koje mi je postavila, ogromno je, zapravo govori da je sam Kami u svom, dakle, nekakvom radu imao razvoj. Na jedan način on na pitanje o smislu života odgovara u ranim esejima i u strancu, a na potpuno drugi način u kugi, u padu ili u izgnanstvu i kraljevstvu i u pobunjenom čoveku. Naime, na početku on nam govori o junaku koji je primer apsurdne osjećajnosti. Neko ko nema duboke veze s drugim ljudima, neko kome je važno samo kako se odvija njegov dan, neko ko kaže da neće u Pariz, jer je to sve jedno, ali kaže svome šefu da mu smeta zato što je peški do podne, dakle, u toaletu, na poslu, taj peški koji svi brišu ruke, do podne je već mokar. I onda to nije prijatno posle. Dakle, on tim stvarima poklanja značaj. To znači zapravo da Merso živi na najvišem nivou nečega što mi danas zovemo mindfulness. Biti ovde i sada i osjećati, znači taj trenutak u kome on briše ruke, to je mindfulness zapravo, ali s druge strane mu nedostaje nekakva refleksija, nekakav meta nivo života. I Kami na početku u svoj grani meseju i u strancu prikazuje to, jednog individualca koji nema duboke veze s ljudima, koji živi prema nekakvoj rutini i pokušava da bude, da ne bude nesrećan. Na drugi način odgovara na ta pitanja u kugi, kada zapravo postavlja u središte pažnje odnos prema drugom. Kami je u drugoj fazi svoga rada zapravo rekao da je solidarnost
ono što čini čovekov život. Toga u strancu nema. Dakle, mislim da ga mi zapravo jedan razvoj napravio od individualizma ka solidarnosti, kada je shvatio zapravo da je, on kaže, da je poenta da volimo i da umremo zajedno. Dakle, njegovi junaci u Kubi upravo tako organizuju život da zapravo baš zato što jesmo smrtni, trebalo bi da postoji ta vrsta solidarnosti, dakle, u životu, tako da i Kami nije bio jednak. Ja sam to lično pitanje, ja bih mogla da kažem da sam ja potpuno suprotnost Mersovu, moj život je svrhovit. Ali svaka stvar, kada se malo razloži, mi dođemo do toga, a šta je to svrhovitost? Dakle, ovaj Merso nema nikakvu svrhu, nema životno usmerenje. Ja ga imam i držim do toga. Ali ako razložimo šta je svrhovitost, dolazimo do toga da se zapravo razlikujemo ko u čemu, ko čemu daje prioritet. Da li je to pranje ruku i trenutak čula, ili je to možda neko bavljenje književnošću ili čime god. Dakle, Merso je izazovan junak za tumačenje upravo zato što on izlazi iz nekakvog našeg kulturnog kruga. Ma koliki bili individualci, a jesmo, dakle, zapadna Evropa, dakle, mi svi živimo individualnim životima, sa više ili manje veza, ali postoji nešto što je za njega karakteristično. Dakle, ma koliko živeo svoj individualizam, on zapravo nije uspeo da razluči nešto što u našim životima još znači, to su prijateljstva i ljubavi. Za Mersoa su svi ljudi zamenljivi, manje više. Dakle, on je nekako transkulturalan, postavio ga je tako da s jedne strane jeste individualista i tako predstavlja zapadni krug, ali s druge strane, on nevrednuje ljude, nevrednuje ni sebe, nevrednuje svoje iskustva. Mi živimo u svetu koji je jako arbitraran. Dakle, mi živimo u svetu u kome se neprekidno sudi i tako dalje. Da damo vam. Uopšte, ja bih mogla da iščeznem, a iščezna sam, potrudila sam se. E, pomenuli ste kako je Merso važan između ostalog i zbog toga možda i aktualan, jer izlazi iz, na paradoksalan način iz našeg kulturnog kruga. I mene upravo sada zanima ta situacija Mersovog ispadanja iz društvenih konvencija. Prema vašem tumačenju je u tome što on ispada iz konvencije jer neće da bude nosilac objašnjavalačke priče o sebi, niti zarobljenik sobstvene priče o sebi, odnosno samointerpretacije. E sada, mene zanima kako vi ovaj problem vidite u kontekstu ove savremene samoobjašnjavalačke i promoterske histerije koje svedočimo u svim segmentima društva, pa i u kontekstu kulture, s jedne strane, s druge strane, šta o tome kazuje Kamijev tekst. Znači, ovo pitanje s druge strane jeste šire pitanje Mersovog pasivnog oblika učestvovanja u svetu o kome ste ponešto i nešto rekli. Dakle, eto, to su ta pitanja. Ja sad svako pitanje zapravo paralelno pokušavam da razmotrim i u našoj današnjici, kako se taj lik reflektuje na naše vreme i na predstavu našem vremenu, a ujedno i u samom Kamijevom tekstu. Pa ako nisam baš jasna, eto, da pojasnim se. Sve je jasno, samo je mnogo opšteno i ne znam ću sve upamtiti. Dakle, Merso nema objašnjavalački narativ. To znači da ono sebi ne može da podastre jednu priču koja bi objasnila zašto je on ubio čoveka. Jer Merso prolazi put od zločinca, on jeste ubio čoveka na plaži, do žrtve, jer ga osuđuju na smrt zato što je, navodno, to bilo ubistvo s predumišljajem, pri čemu junak nema kapacitet za predumišljaj. To ću vam objasniti, i dospeva do pobunjenika. Dakle, on se menja, a da pri tome nema priču koju bi on objasnio sebe. Mi kao čitaoci znamo šta junak osjeća ili misli bolje nego on, ne zato što su mnogo pametni, nego zato što nam Kami strukturom romana pokazuje kako se junak kreće od osećanja da mu drugi sude, nelagode jer mu neko sudi, do, dakle, od naslučenog do eksplicitnog gdje mu zaista sude. Od toga da mu smeta sunce u više situacija
u tekstu do tačke da on kaže da je ubio radi sunca. Prvo, onaj koji ima objašnjavalački narativ nikada neće reći da je ubio radi sunca. Društvene konvencije podrazumevaju da uvijek postoji jedan broj društveno prihvatljivih odgovora koje možemo dati i ostaviti dobar utisak. I onda, kada za to ne postoji nikakav razlog, Merso na sudu daje odgovore koji mu ne idu u prilog. Branilac nema tu vrstu žara koji ima tužilac. I on ne može da suprotstavi tužiočevoj verziji priče isto tako jednu strasnu odbranu. On to ne radi. Naime, branilačeva reč staje tamo gde staje i junakova. I zapravo, društvena konvencija je ovde važna zato što je junak neko ko, kada o njemu sude, oni uzimaju u obzir da je on junak koji je ubio s predumišljajem, a zapravo dokazuju da je on kao ljudsko biće manjkavo. Dakle, njemu sude u jednom etičkom smislu. To je biće koje je pilo belu kafu uz majčin odar. To je biće koje iste večeri kad je sagradila majku izašlo sa Marijom u bioskop. I tako dalje. To je neprihvatljivo iz ugla društvenih konvencija. Međutim, ako pogledamo šta je prijateljstvo i šta je ljubav, šta je ono za Mersoa? Zapravo za Mersoa on kaže Remon mi je bio prijatelj. Ali taj prijatelj je za njega ne neko sa kojim je on vezan zajedničkim interesovanjima, željama, pogledom na svet ili bilo kojom zajedničkom namerom. Njegovo prijateljstvo je nastalo slučajno. Naime, Remon je imao zanimljivu priču i nije mnogo dosada. I on je prihvatio tu priču. Dakle, Merso ide kroz život tako što bira situacije prema nekoliko, da kažemo, ili mu je nešto dosadno, ili mu je zanimljivo. Ili mu se sviđa, ili mu se ne sviđa. I to je sve. Dakle, tu nema onog vrednovanja koje mi imamo u svakodnevnom životu. Uostalom, filozofija kaže da su emocije i vrednovanja uzajamno zavisni. Čak i onda, kada o svojim emocijama ne znamo ništa, jedan proces u kome se u nama odvija procenjivanje nekakve vrednosti, naše su emocije odgovor na vrednovanje koje spontano nastaje. Merso zapravo ne vrednuje ništa i on kaže u nekom času Selest vredi više od Remona, ali to uopšte nije važno. Dakle, pojavi se ta neka ideja da bi nešto, Marija, na primjer, kada ga pita da li je volio, on kaže ne, ali to uopšte nije važno. Pristaje da se oženi njome, kao što i pristao se oženi bilo kojom ženom koja je na mestu Marijinom. Ali uvek postaje čitaocu pitanje, ali šta znači biti na Marijinom mestu? Šta znači biti na tom mestu? Dakle, on sa tom ženom provodi vreme, njemu je sa tom ženom sasvim prijatno, on je na taj način lojalan, to je gornja granica njegovih emocija. Dakle, nije lako biti na Marijinom mestu, je li tako? Dakle, on je samo svestan da se ljubavlju ne naziva gornja granica njegovih ličnih emocija. Međutim, u društvu u kome postoje konvencije, a to je zapravo svako ljudsko društvo, pogotovo situacija suđenja. Gledamo jako mnogo filmova, gledamo mnogo, dakle, istraga i uvek znate kada dolazite, kada ne vi, nego kada dolazi junak na sud, dakle, onda gleda se kako se on oblači. Najbolje prolazi, to kaže statistika, to kažu sve serije koje pratimo, i to jeste istina, najbolje prolaze oni koji se na sudu, koji na sudu izgledaju najviše konvencionalno. Dakle, zato se uvek oblači na specijalan način. Dakle, Merso je smatrao da je njegov slučaj jednostavan, da njemu čak advokat nije ni potreban. Ono što Merso, takav kakav jeste, ne zna. On smatra da je isti kao i drugi ljudi. On će tek u zatvoru konačno shvatiti kako se on strašno razlikuje od drugih ljudi. U samom suđenju on će reći nešto ga mrzi da kaže, ma kao nije ni vredno. Na pitanje, zašto je odbio da vidi majku poslednji put? Merso kaže da ne zna zašto je odbio, ali čitalac zna, jer je već kazano da je on hteo da vidi majku poslednji put, ali su pre toga zatvorili kovčeg. I on je shvatio da će biti zametno da se to ponovo otvara.
To je pravi odgovor. On kaže da ne zna zašto nije hteo da vidi poslednji put i na sudu se zaključuje da on nije, da je on besećen. Na sudu se čak kaže da je on besećeno čudovište. A to je metafora. Dakle, on nije čudovište kao sociopata, pa da je to dokazano, nego se kaže on je besećeno čudovište. Dakle, na sudu se koristi metafora. Znamo da to, dakle, da to prevazilazi sudski proces. Na sudu se koristi dokazivanje da je junak, dakle, čudovišan. Zato, čudovišan, zato što odstupa od njihovog doživljaja stvarnosti. Dakle, o junaku, dakle, na sudu se bave time koliko Merso vredi kao ljudsko biće, a ne kakva je priroda njegovog zločina. Kada bi se bavili zločinom, oni bi svakako žrtvu postavili u središte pažnje. I odnos Mersov sa žrtvom, to na sudu vrlo malo, naravno, pretpostavlja se da je u nekom delu suđenja o tome bilo govora, ali to nije ono što je u fokusu u romanu. U romanu je u fokusu analiza zašto je on sahranio majku sa srcem zločinca. I zapravo je ovo roman koji nam govori protiv smrtne kazne. Jer Merso je osuđen na najveću moguću kaznu, iako njegovo ubistvo nije predumišljeno. Ali njegova je pozicija paradoksalna i mislim da je to zapravo jako važno. Nikada ne zaboraviti ono što ponekad tumači zaborave. Merso jeste ubio čovek i za to ne postoji opravdanje. Dakle, on jeste zločinac. Ako je tebi život takva svetost, onda je i život druge osobe svetinja. Ubio ga je zbog sunca. Zbog čega je zapravo Merso ubio? Merso je ubio zato što je njegova životna frustracija postala strašno velika, a ona je to postala nakon majčine smrti. Mi imamo podatke koji nam govore o tome da junak mnogo više osjeća nego što sam o tome zna. Koji su to podaci? Dakle, junak je toga dana zaspao 4 puta. U prvom kratkom delu romana on je zaspao ukupno 6 puta. Pa dobro, od čega je on toliko umoran? On vodi život koji je vodio sve vreme. Ništa se nije promenilo, ne postoje nikakvi značajni napori. U danu kada kreće na plažu, u masonovu kuću, to je dan kada se dogoditi ubistvo, njega je Marija jedva probudila. On kaže, sunčan dan sam, na mene je delalo kao da mi je neko opalio šamar. Ona ga budi i u šali on kaže da izgleda kao da su mu svi pomrli. Dakle, po mom doživljaju stvari, ovoliki umor ima opravdanje samo u psihologiji, jer nema u fiziologiji. Junak nije ni bolestan, junak nije ni stvarno umoran. Dakle, dogodilo se nešto što opterećuje njegove emocije. I on zapravo lagano, ako kada se dešavaju nekakve burne emocije ispod površine, filozofija kaže, trenutne emocije su ono što je aktuelno, ali postoje situacijalne emocije i postoje one dubinske emocije. Ponekad situacija je kao nož uboden u ranu. Dakle, situacija u kojoj on ubija na plaži je situacija u kojoj on lako gubi strpljenje. On je, dakle, krenuo kao na tu plažu, odnosno na tu kuću, u tu kuću na plaži, kao da su mu svi pobijeni. Zapravo je to signal koliko je njemu majka značila, ali tuga ovoga junaka je u tome što on o sebi ne zna dovoljno. I koliko god bilo pozitivno, vraćam se na početak, koliko god bilo pozitivno to što on o sebi nema objašnjavalački narativ, to znači na neki način biti nevin. Ne braniti se a priori nekakvom pričom. Mi svi o sebi izgledamo nekakve priče i živimo u jednom vremenu u kome ta narcisička priča o sebi postala najvažniji naš odnos sa drugim. I makoliko to bilo pozitivno, tu postoji jedna očevidna negativnost. Njegov objašnjavalački narativ je posljedica činjenice da on nije refleksivan. I Sartre je rekao da ljudsko iskustvo počinje sa refleksijom. Dakle, ako ja nemam meta nivo da promislim svoj postupak, da promislim svoj život, ako ja ne objasnim šta sam uradio, onda dozvoljavam da to drugi učine u moje ime. Ono što Mersovu fatalno nedostaje u tom i tako doživljenom svetu, to je predstava da između Boga, koga nema, za Mersoa, ili zapravo nije ni važno da li ga ima
kada ništa ne može se promeni, kada smo mi smrtni i to će se dogoditi jednoga dana, dakle, između Boga i čoveka postoji jedna mreža uzajamnih odnosa ljudskih, a oni vam mogu doći glave. I zato, zapravo, Merso je i neko ko nema socijalnu inteligenciju, jer ne shvata da je društven, dakle, mreža međuljudskih odnosa je tu da se vezujemo, ali i tu da nam dođe glave. O tome ništa Merso ne zna. I postoji još jedna stvar za koju mi se čini strašno važno, pogotovo danas. Merso je infantilan. Neko ko sudi da je nešto prijatno i neprijatno, zanimljivo, interesantno i nije interesantno, to je zapravo infantilan rezon. A Camus nam zapravo, čak i kada to neće, jer Camus je tumačio ovoga junaka na svoj način, za koji nije baš sasvim tačan. Dakle, vi znate da pisac može da nam kaže šta je hteo da napiše, ali šta je napisao, on o tome nije zadnji znalac. Dakle, on može da kaže šta je htio da napiše, ali kada je napisao Stranca, onda je on jednak tumač kao i mi, njegovog dela. Dakle, Merso je neko ko ne shvata, dakle, to da su međuljudski odnosi nešto što upravlja našim životima i da prema tome mora da bude jako oprezan. I s druge strane, dakle, ta neka ideja da ako ne, da se u infantilnosti krije seme zla. Biti infantilan znači biti neodgovoran. A neodgovoran junak je onaj koji zbog sunca ispaljuje 5 litaca u Arapina. Dakle, i zato je ovaj junak zapravo jako paradoksalan. On je i pozitivan i negativan. I zato je možda ono, a to je rekla na početku, i zato možda postoje pisci sa kojima psihologija nema šta da traži. Ni psihoanaliza, ni psihološka tumačenja. Naime, Camus je takav pisac. Psihologija ne može da nam obezbedi put u dubine jednog dela u kome junaci nisu realistički oblikovani. Merso je, dakle, polovičan karakter. Camus ga je nazvao negativom fotografije. Dakle, neko koji je samo delimično uobličen, u nekoj studiji se govori o tome da je to junak sa pola imena. On je samo Merso. Dakle, u Srećnoj smrti, Camusovom romanu, junak zove Patrick Merso. Dakle, gde mu je ime, on ima samo prezime, je tako? Dakle, da je to junak sa pola imena i sa pola karaktera. Samo tamo, gde postoje takozvani mimetički karakteri, realistički karakteri, tamo može psihologija ili psihoanaliza ili bilo koje drugo psihološko usmerenje da nam da značajan komentar. Ovde nema šta da traži. Sam Camus je govorio o tome da za njega realizam nema nikakvu ulogu, da bi on pre govorio o simbolizmu. Merso je junak, kako mi bismo ga zvali, ilustrativan, estetički karakter. Neko ko nije uobličen, potpuno imetički. Dakle, tumačenja psihoanalitička su bila zaista ekstremno pogrešna, ali suštinski beskorisna. Mi možemo da njegov pad, Camusov roman Pad, to možemo da tumačimo. Konkretno, evo, pošto sam ja autor knjige o narcizmu, ja sam mogla da o padu napišem tekst u knjigu o narcizmu. Zašto to nisam uradila? Zato što nema smisla. Ovaj junak je narcis i to je jasno. Ali ako bismo išli tim tragom da dokazujemo da je narcis, mi ne bismo došli do središta tog romana. Mnogo je relevantnija stvar u tom romanu, biblijski potekst, činjenica da pravi parabolu, ideja što nam o svetu govori, nego sad nekako njegova psihologija, a mogla je biti tumačena. Tako da, to mi je možda prilika da kažem, ja sam sklona psihološkim tumačenjima, ja to obožavam da radim, ali tamo gde smatram da je to put u središte dela, to kod Camusa nije slučaj. Dakle, on nije stvorio junake koji bi bili metički na takav način da bi nas to dovelo do nekakvog dubljeg znanja o delu, ali bi nas dovelo, naravno, dubljeg znanja o toj dijagnozi, što nije cilj ni jedne knjižne knjige. Da, i eto, to je, znači, 2012. godina, pomenuli ste priču o narcisu zlostavljaču, gde ste se pozabavili fenomena zlostavljanja u književnosti koji je razmatran u okviru 5 celina. Da nastavim sad još da zaokružimo sa Mersom, pa da nastavimo na Pad, drugog Camusovog junaka obradimo, da zaključimo na neki način. Zanimljivo mi je kako ste odgovorili na ovo pitanje problema ispadanja iz društvenih konvencija Mersoa. U stvari, kretali smo se negde kako smo počeli
od toga da Merceau zapravo ne vrednuje ništa, do toga da on zapravo ne zna o sebi dovoljno, pa do toga da je infantilna, da infantilija ima sebe zla. Ovo mi je važno po publike. Dakle, Levinas je govorio o tome da čovek mora da se otvori za drugog. Ako se to ne dogodi, onda je zlo neminovno. Dakle, infantilizam, mi ne govorimo dakle o detinjacosti, što je potpuno u redu, čuvati detinju prirodu, ali biti infantilan znači biti neodgovoran, a to znači ne otvoriti se drugog. I to jeste izvor zla. I meni je bilo sad prosto žao da to ne podvučujem, zato što mislim da je to nešto što i tekako korespondira sa našim vremenom. Dakle, u kom smo, znači, onoliko koliko učestvujemo u stvarnosti kao pasivan sam u svetu, pa da li se može biti neutralni nevin? Evo, neću da odgovorim, ostajem vama. Dakle, da li se može biti neutralan i nevin? Dakle, da zaokružimo, rekli ste i da je, naravno, Merceau u svojoj biti paradoksalan. Sad, govorili ste o paradoksalnoj veličini Merceaua. Delom je to bilo pomenuto u okviru prethodnog pitanja. Ali hajde sad da sakupimo sad na zapažanju o tome šta bi zapravo stvarno bila veličina zapravo ovog junaka sa ovim specifičnostima koje ste opisali. Pa, možda bi ovde trebalo da pođemo od toga šta je Camus rekao svom junaku. On je u američkom izdanju Stranca napisao da je Merceau jedini Hrist koga zaslužujemo. Što je naravno sve nas tumače, naravno se pitamo, a šta je sad Hristoliko u Merceau, koji u Hrista i ne veruje, i u Boga ne veruje, i tako dalje. I Camus je tako zaneto svojom idejom rekao da je njegov junak čovek koji je spreman da umre za istinu. To stvarno nije tačno. Merceau na jednom mestu čak i laže. U času kada odlazi da svedoči u policiji povodom sukoba između Remona i njegove devojke, on laže, on potvrđuje priču koju je Remon rekao, da je on samo odgovorio na ponašanje, a da je ona uzrok toga. Dakle, on nije neko ko govori istinu. Šta bi ovde moglo da bude Hristoliko? Dakle, ono što je fakat, to je da Merceau živi bez maske. On stvarno živi bez maske, ona sudu daje odgovore koji su ponekad veoma šturi, ali ponekad govori više nego što bi smeo. Na pitanje, da li bi bilo teško u danu kada je majka sahranjena, on kaže, bilo bi me sramota da neko je moram da postavim ovo pitanje, ali rekao sam da zapravo ne znam da li mi je bilo previše teško. Svako ljudsko biće ponekad je poželo da umre onaj koga on voli. Dakle, taj suvišak mu dolazi glave. On, dakle, on koji je s jedne strane vrlo odgovoran prema rečima i kada govori, gleda da odgovori punu istinu, s druge strane govori rečenicu koja se na sudu ne govori. U tom smislu da, on je čovek koji živi bez maske. Strašno je to što je on sebi nepoznat koliko i drugom čoveku. Nepoznavanje sebe je stvar opasna po život. Dakle, Merceau u tom smislu jeste žrtva vlastite refleksivnosti, vlastitog nepromišljanja situacije, položaja, priče, a dakle, on jeste jedna vrsta prevrata u svetu, jer mi živimo u svetu društvenih konvencija, a Merceau iz tog sveta ispao. Dakle, to bi nekakva večito sadašnjost u kojoj živi je Hristolika. Međutim, paradoksalna veličina, Camus je bio neko ko je smatrao da je veličina ne biti na jednoj od dve moguće krajnosti, nego stajati i dodirivati obe krajnosti u isti mah. To je naravno najteže, ali on je taj položaj smatrao herojskim položajem. Ali to znači biti paradoksalan. Stajati i dodirivati obe krajnosti. To radi Merceau. To ima i Camus, neutralno do Balkanskog rata. Kako da bude između Francuza i Arapa, i tako dalje. Dakle, paradoksalnost jeste tragična veličina. Dakle, šta jeste veliko u ovom junaku? Pa veliko je to što ne pristaje na tu vrstu laži na kojoj se temelji svet. Čitavo suđenje čak i ne vidi. U Francuskoj se vino pije svakodnevno i to je potpuno u redu. Dakle, kada junak popije toliko vina, zbog čega je prirodno da mu smeta svetlo, da bude osjetljiviji na sunce,
sud ne zapaža vezu između, na primer, toliko vina i sunca. Time se ne bavi. Zašto? Zato što je to deo njihove kulture. U tom smislu je Merso neko ko privlači pažnju sa kim se mi identifikujemo. Zbog te vrste nekakve jasnoće, jednostavnosti, želje da ne mora da glumi pred svim tim ljudima, da ne mora da bude izvan sebe da bi se prilagodio drugima, ali s druge strane ima ovu situaciju koju on, neko ko sebe ne poznaje, neko ko uprkos ljubavi prema životu, on život izneverava. Ne samo vlastiti, jer svoje potencijale nije iskoristio, osuđen je na smrt. I ako je za to kriv francuski sud, to je u redu, a za život Arapina kriv je Merso i to nikad ne treba zaboraviti. Dakle, odgovor za sudi život. U tom smislu, zanimljivo je, dakle, kad smo pomenuli Hrista, u romanu Pad, Camus, odnosno njegov junak Clamence, Hrista zove cenzurisani. Zato što kaže, on zapravo ovde koristi gnostičku legendu, gnostičku istinu, Vasilidovu, pa kaže, Hrist je arlaukao na krstu, ali evanđelja naravno tome ne govore. I koristi tu gnostičku ideju da bi nam rekao da Hrist nije bio nevin. Irod je radi Hrista, da bi ga uništio, pobio onoliku novorođenčad. Dakle, Hrist nije bio nevin. I to je znao, kaže Vasilidova gnostička ideja. I to koristi, dakle, Camus u svom romanu Pad. Dakle, mi imamo Hrista koji se sakriti na drugačiji način. Ako ga vidimo na taj način, da nije bio nevin, dakle, ni Merso nije bio nevin. Naravno, Camus, autor koji kaže da Hrista treba helenizovati. I za njega je zapravo savršen čovjek bio Prometej, a ne Hrist. I naravno, dozvolit ćemo vam braće da tumačim, ovde govorimo o tome šta je Camus i šta je Merso i šta je paradoksalna veličina. Pa to što si ipak nekako iskren u toj ljubavi prema životu, a s druge strane upadaš u, dakle, problem da ti izdaješ vlastni život. Dakle, čini se, Camus je inače govorio o tome kako je hrabrost iskusiti i pozitivnu i negativnu stranu života, živeti na obe tačke krajnosti. U tom je smislu ovaj junak raspet između onoga što nudi sredina i onoga što bi on sam da živi. U tome je nekako veličina. Ako, na jedan način, potpuno smo udaljeni od Mersoa. Mi svi živimo u jednom svetu arbitrarnom, svakodnevno se sudi koliko vredi, na koji način. Albert Ellis, osnivač dihne terapije, kaže da postoji optimalno samovrednovanje i nužnost apsolutnog samoprihvatanja. Dakle, jedno ljudsko biće vredi koliko i drugo i ne postoje naučni i logički dokazi koji bi to pokazali drugačije. A mi živimo u svetu u kome je neprekidno suđenje. Ovaj vredni više, ovaj vredni, ovaj iskreni, ovaj onako. To je svet u kojem mi živimo. Dakle, u tom je smislu Merso neko ko izaziva, ko nas, mislim, nemoguće, mi teško koordiniramo vlastiti odgovor na Mersoa. Zato što to zavisi malo i od našeg nekakvog razvoja, ali zavisi i od toga koje su sve stvari ovde bačene, šta je sve ovde u igri. Dakle, s jedne strane je u redu nevrednovati ljudske. Znate da svi ljudi jednako vrede, ali s druge strane, ako nevrednujemo, kako je onda moguće voditi ljudski život? Da li onda nužno završavamo u zločin? To su sve pitanja na koja mi kao tumači tražimo odgovore i svako nalazi svoj. Zato je Camus velik. Znači, to su pitanja na koje se nikad ne može odgovoriti. Zato što je napravio takvu strukturu romana da odgovora zapravo nema. On je sa pripovednog nivoa, sve onda strukturu. I meni struktura romana govori kako se junak osjeća. Ono što sam rekla, spava šest puta. I ja zaključujem, dakle, nešto ga jako kinji, zato on spavaš, ali meni to niko ne kaže. To je maestralo, što je on na strukturni nivo preneo ono što hoće da nam kaže. Zato je ovaj roman tako jezgrovit. Dobar je primer kada je Camus pisao Srećnu smrt, to je njegov prvi roman, ali ga obiljete posthumno. I u estetskom smislu to je slab roman. Ali mi vidimo da se junak zove Patrick Merso. Pominje se i Thomas Perez, dakle, junak koji se takođe javio u strancu. Pominju se ista pitanja.
pominje se i ubistvo. Patrick Merso ubija čoveka pod obavom, dakle, i taj čovek, Patrick Merso, živi kao epikurejac. Ali on ima samozaštitu, on je svesno izabrao da tako živi. I nama je ovde sve objašnjeno. Postoji samo jedan problem. To nije mnogo vredan roman. Dakle, nama je sve ovo dato u pripovednoj formi. Dakle, nema te jezgrovitosti koja je prirođena Camus i najbolja dela su mu zapravo jako sažeta. Ovde je Camus raspričan i mi vidimo kako je sve nama lepo obrazloženo, ali to nije taj Merso i nije ta priča i zapravo nije dobio najveću moguću prednost romana. Hvala. I evo sad da se dotaknemo Clemenceau, odnosno kako Jean-Baptiste Clemenceau, iz romana Pad. Dakle, jednog uspešnog advokata koji pripoveda o svojoj prošlosti. I moje pitanje, pa eto, načinit ću ga, pokušat ću da ga komercijalizujem, hajde da ga kažem. Što je on danas, dakle, kako možemo njegovu aktuelnost da razumemo ovog junaka glavnog iz Pada? U kojim aspektima on se nas danas tiče? Htelo biste da evo ovako, pored da. Narcisoidnosti, ali kakve? Kaže Camus u svojoj knjizi Pobunjeni čovek, živimo u vremena predumišljaja i savršenog zločina. Dakle, tako on definiše vreme. A dakle, Pad je objavljen 57. 6. tako nešto, 50. godina, davno beše. Pad je zaista jako aktualan roman, zato što nam govori o tome kako jedan neko ko je bio jako uspešan advokat napušta život i postaje sudija pokajnik. I sada on bira svoje sagovornike u jednom kafiću Mexico City u Amsterdamu i onda njemu govori svoju priču i jako je logoreičan i mnogo govori i to je zapravo fabularna nit. A čitava priča Pada, kakav je to Pad? Šta se dogodilo u životu ovog advokata. Jednoga dana, dok je prelazio mostom, čuje kako je žena skočila s tog mosta. Dakle, neko je izvršio samoubistvo. Junak ne samo da nije skočio u vodu za njom, da se razumemo, on to i ne mora da uradi, to je etička dužnost, ali to nije zakonska obaveza. I da se opet vratimo na Mersoa i njemu sude zato što nije pomogao devojci u nevolji, što je etička obaveza, ali ne zakonska dužnost. Niko ne može da mi sudi zato što nisam etična. Dakle, samo da li činim stvari po zakonu, a moje pravo je da budem nemoralna ako to želim. E tako se i ovde dogodilo. Dakle, on govori kako on nije skočio za ženom, ali nije to problem. On time prikriva ono što je mogao da uradi, a nije. Nikada se nije raspitao. Sutrada nije otvorio novine. On se nije okrenuo, on nije pozvao u pomoć. Dakle, on je ćutke prešao preko tuđeg samoubistva. I to je tačka koja menja njegov život. Dakle, od uspešnog advokata u Parizu, on postaje ono što on zove simbolički sudija pokajnik u Amsterdamu i svom sagovorniku neprekidno govori o tome kako se danas živi u Parizu, u Amsterdamu, u tim, on kaže, u tom nevremenu, bezvremenom smislu, jednog vremena koje, što bi rekao Hamlet, ispalo iz globa. Dakle, u jednom vremenu u kome, naravno, on živi u jevrejskoj četvrti, iz koje je 75.000 jevreja nekada prognano i to, na to nas junak podsjeća u romanu. Dakle, on spaja svoje ćutanje nad ovim samoubistvom sa ćutanjem svih onih koji su ćutali kada je u doba holokausta, kada su jevreji odvođeni, neko je morao, ostati mi iz gasne komore, ali nije reagovao, neki su i podkazivali. U svakom slučaju, nama Camus jasno govori da je kolektivna istorija, istorija raspeća drugog. Dakle, imamo pravo da žrtvujemo samo vlastiti život, kako nas uči humanističko obrazovanje, koje sam ja prošao, sam za mlade, ne znam, ali koje smo mi prolazili. Ovde se žrtvuje tuđi život. I zapravo to je priča koju nam govori Camus, to je priča koja, nažalost, ne da je aktuelna 50. godina, kad je roman objavljen, to je bio čas kada se Camus i Sartre razilaze. I to je trenutak kada se tumači da je sad Jean-Baptiste Clemenceau, dakle glavni junak, a obratite pažnju, Baptist, Jean-Baptiste, dakle Jovan Krstitelj. Dakle, on zapravo želi da kaže taj pad žene u vodu,
je krštenje, dijaboličko krštenje glavnog junaka. Zašto je dijabolično? Pa nakon tog krštenja ne nastaje jedna vrsta pročišćenja, nego nastaje jedna vrsta psihološkog užasa u kome treba da se nosi sa osjećanjem krivice i kajanja. I naravno, pad nije ženin pad, pad je pad glavnog junaka, pa i mentalni pad, psihološki pad i tako dalje. Dakle, nama kad mi zapravo govori o tome kako je to kod naša kotina istorija, je raspinjanje drugog čoveka, drugih nacija, to neće nikada, nažalost, ispasti iz... I upravo je jako aktuelno, ali nam govori i o toj... ovde se pominje ovaj cenzurisani Hrist, dakle, Hrist koji je arlaukao na krstu, ovde se pominje Hrist koji je... koji nije bio nevin. I, dakle, govori nam i o tome da cela zapadna kultura počiva... Zašto je to važno ovde? Ako je Evanđelje lažno svedoče, a zapadna kultura počiva na evanđeljima i na Bibliji, to zapravo znači da naša kultura počiva na lažnom svedočenju. U padu, ka mi sa neverovatnom žestinom u središte naše pažnje postaja pitanje nevinosti i krivice i svedočenja. Dakle, ne samo onog svedočenja koje je važno na sudu, nego mi smo svedoci drugom čoveku da jeste ono što jeste. Mi smo svedoci drugom čoveku da je njegov život ispravan, neispravan. Mi smo svedoci da je neko nekoga, smemo li biti neutralni, to je opet ono isto pitanje, ako neko nekoga šikanira. Dakle, ovo je pitanje opšteg svedočenja i treba reći da Kami koji se i tekako ogradio od hrišćanstva i koji bi Hrista helenizovao, ovde ipak stvara jednu figuru koja je hristolika, samo je drugačije označena. Clamence priča o svom životu i ta je priča, to je zapravo jedna pseudoispovest, na način koji jako podseća na pseudoispovest koju daje junak zapisa iz podzemlja. Dakle, on se navodno ispoveda, ali nam zapravo nikada ne govori potpuno istinu o sebi. On je samo našao jednu jako udobnu poziciju da se brani. Dakle, i to mu daje jednu vrstu nacističke podrške, o tome nema govora. On kaže, ja ljudi povećam ogledalo. I dok ti tako ljudi povećaš ogledalo, ti sebe i te kako hraniš. Ali ono što ipak od njega dobro, to je, on o sebi razmišlja povodom drugog čoveka. Dakle, makoliko ova ličnost bila predatorska, narcistička, makoliko on zapravo se pružao ka drugom čoveku da... da o sebi govori, da svoju priču obznani i da sebe postavi kao znalca, jel tako? U isti mah nam to pokazuje da on o sebi ipak misli tako što u obzir uzima sudbinu drugog čoveka. U drugom delu Kamijevog stvaranja to je centralno pitanje. Ne više individualac, nego kako sa drugima. Pa kao nisu drugi, kako je to tvrdio Sartre, a ovo je knjiga u času njihovog popolnog razlaza, pakao je prema Kamiju naša samozagledanost. Naše gledanje u vlastiti pupak, to je pakao. Prema nekim tumačima, Jean-Baptiste Clamence je sam Kami. Prema nekima, on je u njemu dao ličnost Sartra i drugih francuskih intelektualaca 50. godina. Ali zapravo važnije pitanje nije koga je on tu dao. Mislim, ja to pitanje inače smatram onako nebitnim pitanjima. Važno je šta nam je tu kazano. A to nam je kazano, da mi svoje postojanje moramo da mislimo povodom drugih. Dakle, vidimo, Kami je neko ko nas je poticao da opus jednog autora uzijemo u celini, a ne jedno po jedno delo. I zaista, ne samo da jedan roman referiše na drugi, nego je reč o jednom krugu tema i poetičkih srodnosti koje su evidentne. Dakle, mi vidimo da individualizam življe na način na koji je živio Merso vodi u zločin. Ali vidimo i da ova vrsta obsesivne logoreje nije ništa drugo nego pokušaj da se plakne savest, jer se u ključnom momentu ćutalo. I mislim da je Kami zapravo jako dobro pokazao situaciju savremenog čoveka. On u pobunjenom čoveku, da, u pobunjenom čoveku on kaže, nije reč o tome da li zločin ima razlog, nego da li ima opravdanje. Kada Clamence toliko priča, on zapravo sebe opravdava. Dakle, sudija pokajnik,
a svaki opširan narativ o samome sebi u isti mah nosi jednu vrstu samoopravdanja. Mislim da je to sve više nego aktualno za naše vreme. Hvala. Evo, pre nego što vam uputim poslednje pitanje, ili jedno i po za kraj, vratit ću se za trenutak na stranca, mada ne volim da se vraća, zato što je jedan gledalac postavio to pitanje, pa bih eto, mislim da bi možda bilo dobro da... Ukoliko je, da li bi profesorka mogla da izdvoji neke književne junake u srpskoj književnosti koji su bliski paradigmi stranca u istoimenom romanu? Pa mogla bi da razmislim, čak mi nikome i ne pade napred pogleda za muškog kamija. I meni isto, ja dakle, sve nešto... Onda uzmemo... To je stvar na koju se može odgovoriti, ali treba se zamisliti, ne mogu ovako da pričam sa se. Tako da, evo, daj mi. Reci. Sme? Veljko Milićević. Veljko Milićević iz romana Bez kuće. Evo, se toga setio. Ja sam pisala o tom romanu, ali se nisam setio. Dakle, sigurno da ima tih romana. Dakle, evo, on tako tako kaže, možemo da kažemo ko je to sve promišljao, smisao života, usled, zaista je opširno, ali neću to pričam bez veze, molim da se ne znam. Super, dobro. Hvala puno. Hvala na pitanju svakog. Da. Evo ovako, mene je u nekim drugim delima fascinirao fenomen čutnje, na primjer, kod Andrića, vi ste novu knjigu svoju prošlogodišnju posvetili njegovim delima iz jugovske perspektive, to je zanimljivo, ali eto, mi smo sad napravili mali obrt pa smo se vratili na Kamija. E sada, mene je ta tema uvek zanimala od romantizma pa na ovamo, u stvari kao neki problem, kao fenomen da se ne može progovoriti o suštinskom. To je bila u stvari ta cena te čutnje. I ova tema je po vama i velika filozofska i autobiografska i poetička tema Kamija i ona zahvata gotovo ceo njegov opus, ne samo ova dva dela romana o kojima smo govorili, Pad i Stranac. E sad, imamo malo vremena, ali da probamo da damo malu odu, ne minut čutanja, kamijevskoj čutnji, eto. Jel možemo... Dakle, da budem sažeta. Pa... Evo, saživam se. Čutanje je ogromna tema, pre svega poetički, u prvom čoveku kaže Kami, ovo je u pripremnim beleškama, on kaže, ovo je poglavlje koje treba napisati, pa ga onda izostaviti. Odakle to znamo, ko je to još tako pisao, kod nas Kiš. Dakle, to je ta veza i neću sad u nju da ulazim, ali šta mi je važno? Čutanje je konstitutivno za ličnost. Imamo jednu divnu priču u Izgnanstvu i kraljevstvu o umetniku Joni, koji je zbog uviđavnosti postao potpuni licemer. I on je potpuno izašao iz prostora tišine, njegovo vreme bilo je potpuno prebukirano drugim ljudima i pričom. I onda on odlazi na tavan i provodi 3 dana, a to nas naravno posjeća na boravak proroka Jone u stomaku kita, kada on u tom čutanju prihvata svoju proročku aktivnost. Dakle, kada Jona izlazi sa svog tavana, on je napisao jednu reč. Nije bilo jasno koja je to reč, da li samotništvo, da li sapatništvo. Dakle, imamo dve ključne reči njegovog Kamijevog opusa. Dakle, čutanje i u tom smislu, konstruktivni prostor za samoizgradnju. Čutanje je dvoznačno kao i svi motivi kod Kamija. Dakle, s jedne strane treba sažimati, videli smo razliku između srećne smrti i stranca. Videli smo poglavlje koje treba napisati pa izostaviti. Videli smo kako majka sedi na balkonu, posmatra svet, a Kamije naziva neukim Miškinom i nevin Hristom. Znači, majka koja je blaga, trpeljiva, kaže, toliko je bez nade da je i bez očajanja. I ona zapravo postaje ikonička figura, u smislu hristolika figura nekakve svetlosti. Ali postoji i ovo drugo čutanje. Ovo čutanje koje nije nevino, čutanje nad tuđom patnjom, čutanje nad tuđim stradanjem,
Dakle, čutanje u poetičkom smislu, skraćivanje jezgrovitosti je ono što je svakako važno za ovaj opus, ali s druge strane imamo ovo čutanje koje Kami zapravo ne odobrava, budući da je zapravo bio humanista par excellence. Hvala. I nikako da odjavim ovaj program, pa tražim još neko pitanje koje bi ja to mogla da pitanje, bude... Evo ja hoću da kažem, pošto vi mnogo, mislim, ne vi, nego ljudi mnogo vole knjigu o Kamiju i Dostojevskom i znam da je to zbog autora. Dakle, pošto me tu knjigu o Dostojevskom stalno pitaju, evo, ja samo želim da na ovom mestu kažem da će ove godine biti ponovo objavljena, tako da, eto, negde postoji podatak da više ne moraju mene da pitaju. I evo, dok ona traži pitanje, samo sam to htjela da vam kažem. Dobro. Ima jedno za kraj koje to malo se tiče Kamijevih junaka, malo i vas, pa da se nađemo negde, eto tako, u stvari neka bude lično, neka bude baš vaš. Da kažemo nešto za kraj na temu žrtve životne filozofije u eto, životu, nećemo u literaturi, eto, vaše žrtve. Kako ste cenu platili za to? I kako ste nosili taj teret, ako uopšte za vas to bio teret? Pa ono što je vas ne ubije, to vas je ojača. Dakle, ono što iz 2005. deluje kao teret i žrtva, iz 2024. ne deluje tako. Čini mi se da u svemu ima malo neke pravde. Dakle, da... Dakle, evo, posjeća se, dakle, reč je samo o tome, dakle, ta neka situacija u kojoj vi pišete neku knjigu, na primjer, o Paviću, pa vam je onda i ne samo to, ali da kažemo, to je suština, pa vam to nekako vodi biografiju. Na dve godine niste pre toga mogli da nađete izdavača, nikog nije to najbolji problem, ne biste mogli da nađem posao. Ja i dan danas radim na Kosovu, mislim, treba to da kažem, ja radim u Institutu za svoju kulturu koji se nalazi u Leposaviću i tamo sam dok nas ne proteraju. Tako da, ko bi drugi branio Kosovo, ako ne, Jasmina Ahmetović. Mislim da je to odgovor na ovo pitanje, ja ne bih dalje. Hvala puno, Maja, što ste došli u nekom broju. Hvala našim gledalcima, možda Pejna Zvuka. Uživjela sam. Zbog ovog količina mladih ljudi, prosto se pita ne li neka nastavnica natrala da dođe. Dakle, kako se dogodilo da ovoliki mladi ljudi ovde sede. To mi je prekrasna slika, koji god da je razlog, kogod da vas je doterao, mnogo mi je drago da ste bili tu. Hvala. Da. Samo mikrofon. Ne, pošto ste napisali zajedno, ako se ne varam, knjige o Andriću i o Kamiju. I sad to je meni zaista lično neka paralela koja mi je dosta lično važna već godinama, da kažem, decenijama. S jedne strane, razlika u godinama je 21 godina, što je definitivno su dve generacije. S druge strane, količina sličnosti, da, i u biografiji vrlo važna stvar, Kami je poginuo između svog 46. i 47. rođendana, kad Andrić zapravo nije započeo da piše svoje glavne knjige. Da Andrić umro sa 46, sjećao bi se kao političar, ne kao pisac. Međutim, ovako, ajde, tri stvari ili četiri. Obojica ostaju bez oca sa godinu dve dana, znači nisu zapamtili oca. Obojica odrastaju sa svim nepismenim majkama, i u toj figuri majke vide tu vrstu etičke paradigme koja se opire intelektualno. Kamijka dobije Nobela, zahvali se svom učitelju Grenijevu. Andrić kad dobije Nobela ne može se zahvaliti učitelju Ljubomiru, jer je učitelj Ljubomir umro. Međutim, u svom tekstu o Ljubomiru kaže za to vrlo sličnu stvar koju je rekao Grenijevu. Andrić u svojoj besedi Nobelovskoj, koja je na francuskom napisana, jedno pisar navodi u aluziji to Bihelji Merije, samo jednom navodi po imenu, kaže nepreželjeni Albert Kami. Dakle, znamo da je Andrić čitao Kamija, imajući vidu da je Kami poginuo 60. prije Nobelove nagrade, neki su prevodi postojali, ali teško je tvrditi da se nužno jeste. Međutim, možda iz sociologije i kulture najvažniji moment, imajući vidu da oni u dominantni dio, u Beogradu i u Pariz, jedan dolazi iz Bosne, drugi dolazi iz Alžira, i oni integrišu taj muslimanski element u, da tako kažem, matricu kulturnu,
I taj element, ovde bosansko-muslimanski, slavenski, kako hoćete, a vam alžirski, zapravo to gledam na jedan kontroverzan način. To znamo, da tako kažem, postojila knjiga koja je napisana kao potknjiga stranca, ovo što se govori o Andricu, u Sarajevu, to znamo svi. Da. Pa me zanima, pošto ste pisali o bojici, jeste li o toj paraleli razmišljali kao o nekoj inspirativnoj temi? Apsolutno ne. Ja na takav način uopšte ne mislim o ljudima. Meni je ovo bilo fascinantno, tipa ovo je stari toliko, ovo je toliko, ovi su bili sa majkama. Ono o čemu sam ja razmišljala, dakle, ono što, dakle, više u nekoj sličnosti koja proizilazi iz činjenice da živimo između dva terena, tipa Francuzi, Arapi, u Alžiru, Sartre, dakle, koji se zalaže neopisivo za, dakle, rat za alžirsku nezavisnost i Camus koji ostaje neutralan i zbog toga napadan i tako dalje. Ono što je meni fascinantno i gde vidim vezu, ali ne samo njih dvojice, jer mi se tu tipično sve velike ljude, uvek su, nikada nisu na jednoj od dve zarađene strane, traže treću poziciju iz koje mogu da ode na drastu i zbog toga nadrlje od svih. I Camus je pisao o tome o izbirci iz Manstva i Kraljestva, priča o tim stvarima, dakle, priča u Štindarlu koji je između Arapa i Francuza, dakle, ta opcija da jedno drnka mi, odjednom postaje čovek koji je desničar, da on postaje neko koga optužuju, dakle, jer je bio, nije bio, nije se uključio u rad za alžirsku nezavisnost, dakle, a to je čovek koji je reagovao na gotovo sve, koji je pisao sjajan esej o gladi u Kabiliji, pa je zato Alžirska republika, časopis, dakle, bio cenzurisan, odnosno ugašen. To je čovek koji je pisao protiv bacanja atomske bombe. Dakle, a priori bih mu verovala da ima svoje razloge za određenu vrstu neutralnosti. Dakle, vidim to. Andrić je naravno neko ko je bio socijalno inteligentan i ja ne vidim u njemu tu vrstu moralnog uzora kao što vidim u Camusu, zaista ne. Vidim da je ogroman pisac, ali nekako Andrić imao tu vrstu pameti koja meni mnogo nedostaje, a mislim da je nedostajala i Camusu. Pa mi je u tom smislu Camus kao čovek, kao čovek do koga mi možemo da dopremo, zapravo bliži. Ali je interesantno zapravo svi veliki ljudi kako boraveći između dve sredine, pa ga onda pljuje jedna, pa ga pljuje druga. Naravno, psi laju na karavane, a karavani prolaze. Hvala. Hvala.